I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jedan novi video, dobrodošli još jedan leteći bajs vlog. A za današnji video, tokom da kažem ove naše vožnje, sam hteo da otvorim jednu temu koja je da kažem vezana za spoljašnje gume. Neke slične videe sam radio na ovu temu, imate kod mene na kanalu, ali mislim da sam možda eventualno nešto propustio, pa sam hteo u ovome videu naravno da podelim sa vama. Tu ćemo se dotaći možda nekih parametara, šta je da kažem prvi, šta je da kažem neki drugi. Reći ću vam kako sam ja imao gume i dotaćemo se da kažem tih nekih možda samih osnovnih stvari, tako da gledat ću da ovaj video ne bude nešto preterano dugačak, a opet da bude koristan. E sad, što se tiče nekog prvog parametra ka nekom izboru guma, je naravno bicikl koji imate i određuje dimenziju, da kažem, gume. Sad, da li ona 26, 27 ili 29 inča, imate takav video kod mene na kanalu, pa možete da pogledate, čisto da odslušate ako nekoga zanima šta je od, da kažem, te tri, da kažem, ono, stavke bukvalno najbolje, tako da kada to odredite, onda nekada kažem sledeća gdje želite zapravo da vozite bicikl, da li će to biti šuma, asfalt, ili će biti možda nekada kažem kombinacija, tako da ono, ima i takav video kod mene na kanalu, pa možete ovdje da vidite, bukvalno sam snimao i za planinske bicikle i snimao sam nešto i za grad i svašta nešto, tako da neću da kažem sad u ovome videu da pričam, jer sam već i snimao, a ovaj video je posvećen nečem drugom. E sad, recimo, ako biste vozili u nekim gradskim uslovima ili biste se ipak držali, odnosno asfalt ili samog betona, ne biste prelazili na neki, recimo, tucanik ili na neko blato, onda gledajte da kupite isključivo gumu koja ima, da kažem, neku glatku gaznu površinu, to vam se zove takozvana slick guma. Takva guma će na idealnoj ravnoj podlozi, što je relativno kod nas u gradu nemoguće, najbolje naravno prijanjati na podlogu. Takve gume sam viđao recimo novima koji voze drumaše, bukvalno ono kao da je ćelava guma, ali nije, bukvalno je takva sa glatkom površinom. Šta sam još viđao? Viđao sam recimo neke modele gdje su vam onako kao, ajde da se izrazim, da je kao urezano na tu glatku gumu. Nema onako krampone, ali ima neke šare recimo. To sam viđao na nekim trekking varijantama ili tako nešto. Nisam na tim drumaškim, onda neko čak vozi na drumaškim, ne vozi bukvalno na tim skroz glatkim. E sad, ako se ipak odlučite da vozite po nekome makadamu ili po nekim planinskim putevima, recimo, ajde, kao što mi vozimo sad, mi malo šaramo, bude tu i asfalta i blata i makadama, bude uglavnom svega, onda gledajte da birate gume sa kramponom, ukoliko su staze recimo strme, kamenite, neravne, da imate recimo mnogo više nekog korenja ili tako tih nekih stvari, ili recimo da su mnogo blatni, onda gledajte da birate gume sa, da kažem, nekim krupnijim i gušćim kramponima. Sad, što se tiče takvih nekih guma, što se tiče nekog ubrzanja, mislim ubrzanja, ono, ako se spuštate, nemate, da kažem, nekih problema, ali sad recimo dajem primjer da vozite po nekom asfaltnom delu dok se dovezete do tamo, pošto neko se doveze ili neko dođe sa kombijem pa samo vozi stazu kako ko, bukvalno nismo svi u istoj mogućnosti da stignemo gdje hoćemo, pa onda pravimo te neke kombinacije. Takva guma mi je recimo dosta sporija u odnosu, možda sa gdje, u odnosu, bože šta mi je, u odnosu na neku koja, da kažem, ima ne tako, da kažem, guste krampone, nego ima ređe i, da kažem, su nešto znatno, da kažem, manji, odnosno sitniji. Takva mi je guma brža po asfaltu u odnosu, da kažem, na ovu sa gušćim i većim kramponima. Tako da, onda, šta bih vam ja tu možda preporučio, ja sam recimo imao Continental
Dobro, ja sam imao Cross King, ali neki Mount King, imate čak sad i Ruban, to je onako baš neka guma sa onim krampončinama. Iskreno sam možda razmišljao i takve da uzmem za sljedeću sezonu Ruban, pa eto, ako neko ima iskustva, znači sa Continental Rubanom, neka mi piše slobodno u komentarima. Tako da, recimo, ako sad vozimo u nekom šumskom, recimo, delu puta gde mogu da prođi neka možda terenska vozila, onda gledajte, recimo, da birate neke gume sa sitnim ili režim kramponima, recimo, neka moja preporuka, možda Race King, recimo, ja sam ih imao, nisu mi se toliko dobro pokazale kad je, recimo, neko blatnjavo i da kažem vlažnije vreme, zato što dosta mi se blata nakupljalo bukvalno između tih krampona i kako se imao one dlačice sa strane na gumama, ja to zovem dlačice, ako neko zna kako se stručno zove, nek mi piše tamo dole u komentarima. Proklizavale su, nije mi baš onako lepo držalo, ali za neki suv period mislim da će lepo da rade posao. Sve što se tiče guma tih sa sitnim kramponima, oni su dosta brže i tiše, a gume sa krupnim, kao što sam rekao, mnogo bolje će vam prijanjati na neravnim podlogama i sprečavajući, da kažem, to neko proklizanje. Naravno, one su teže i, da kažem, dosta su bučnije, tako da ono, bukvalno, ono, kad mi smo znali da se spuštamo, ono, čuje se zuj kao da, ne znam, nija šta ide. To pričam, recimo, kad smo išli na beton, jer ne čuje se toliko, da kažem, u šumi. Mislim, ja ne čujem od onog vetra i od one kacige, bukvalno nisam uopšte fokusiram kako se čuje guma. Recimo da ako biciklu vozimo po nekom asfaltu ili po makadamskim putima, koristimo gume po gaznoj površini, imaju, ne kažem, nešto sitnije krampone, a sa strane malo krupnije, to su takozvane semik slick gume. A neki, da kažem, možda predlog Continental Double Fighter Black. Sad, ovo je za 26-icu do duše, tako da ne znam sad da li nešto ima za 29 ili 27, ali možda vam prođe i Race King, kao što sam rekao. Ja sad pričam za Continental jer sam to, da kažem, imao. E sad, što se tiče koji tipovi guma za bicikl postoje, to mislim sam pravio takav jedan video, bukvalno imate, znate i sami, za drumske, za NTB, za city trekking, gravel i tako dalje, za svaku tu grupu idu te neke posebne gume, ali recimo, čega bi se ja još dotakao u ovome videu, bit će recimo spoljne gume sa žicom u rubu, gume ja takve imam. One su, da vam kažem, nešto jeftinije, mada sad ne znam više koliko je šta jeftinije, ali dobro sad zbog ove situacije, ali jesu, jeftinije su. Mogu da vam kažem da su one dosta teže u odnosu na ove neke druge gume i dobro, naravno, da je potrebna unutrašnja guma, mislim. Ne može bez unutrašnje gume. I možemo reći da je to najčešći tip gume na našem, da kažem, tržištu. Ja ih uzimam i bukvalno one tako stižu, jer ne možete vi njih da onako kao upakujete pa da savijete. Kao, da kažem, neke gume koje nemaju, da kažem, tu žicu. Meni lično možda više i lepše prijanjaju s felne. Kažem, meni lično, ja pričam kako, da kažem, kakav ja imam utisak kad vozim, jer imao sam i gume sa Kevlarom, eto, to sam, da kažem, sa sljedeće, da kažem, ta neka sljedeća grupa, i one su mi, kažem, bile dosta i skuplje su, bile su i lakše su i mogle su se savijeti pa ako ti kao to je foldable, bukvalno možete ih manje više svugde pronaći i na skupljim i nekim boljim biciklima i ne morate se, zavisi ko što stavlja, da li Kevlar ili ne, i isto za njih ide unutrašnja guma i recimo ono uglavnom nemaju tu žicu i meni se dešavalo da uzmem gumu i da ona, ne znam, toliko tvrdoglava da kada prilikom montaže ono bukvalno nije htjela lepo da mi legne i onda sam ja tu znao da, odnosno u servisu smo znali AC i ja da skroz ispustimo i onda smo naprskali nešto kao sfere i onda smo duvali na maksimum i onda su oni kao balončići ono pk lepo da legne, ali onako baš idealno da bude prava, ono da nema, baš da je onako idealno ravna, da nema ni onu neku sitnu oscilaciju, to nije, i onda mi se to nije dopalo i nisam bukvalno hteo više takve gume da uzimam, ali eto, ako vam je u cilju, recimo, neka veća zaštita, eto,
od tog nekog bušenja, onda bi vam eto preporučio te sa Kevlarom, kažem sad što tako voli, ali ima takav video kod mene na kanalu, ima baš takav video i kod mene na kanalu vezan za same ventile što se tiče bicikla, kakvi sve postoje, tako da ostavit ću vam na kraju ovoga videa, pa možete da odete da pogledate. I recimo tubule spoljašnje gume retke su jako, da kažem, na tržištu i skupe su dosta. Koriste ih uglavnom takmičari, iz njih nije potrebna, da kažem, unutrašnja guma, zahteva posebne felne, posebne ventile, to bukvalno ima ovaj takav video kod mene da sam detaljno pričao, i tečnost koja, da kažem, zahtjeva to sve. Vožnja njima je jako udobna, sigurno odlično se osjeća teren i zato su oni izbor, da kažem, takmičara, i to su, da kažem, neke takmičarske, da kažem, gume. I ceo taj sistem naravno možete da stavite kod sebe prosto eto ako želite. I ta neka četvrta grupa za koju ja nisam čuo je neka tubular spoljna guma. Oni koji su možda čuli ili voze znači šta je to, ja ne znam, za ove tri sam čuo za ovo eto prvi put. One su poput creva koje se namiče na felgu, za njih su potrebne felge na koje se tubular guma lepi. Koriste se uglavnom za takmičenje i sve karakteristike navedene za tubular gume ovde su još izraženije. Skupe su i retko ih vidimo na biciklima, osim kod takmičara. Naravno, koliko dođe do bušenja, nema, da kažem, te neke popravke. Sa što sam ja recimo vidio, da li su to bile te ili su bile tubeless, u nekim klipovima kad sam gledao biciklističkim, da bukvalno kad mu se probuši guma, on nešto ubaci unutra. To je bilo plavo ili u nekoj drugoj boji, tu gde je probušio, izvedi taj trn i onda samo opet naduva gumu i opet ono kao vozi kao da mu bukvalno nije bilo ništa. Tako da ne znam sad da li je ta tubular ili je tubeless, nisam siguran. Tako da eto, ako neko zna, neka mi piše ovaj u komentarima. I eto, manje više to je to za ovaj video, neću više da vam dužim. Ako vam se klip naravno svideo i ako hoćete još ovakvog sadržaja ili sličnog sadržaja, naravno lajkujte, subscribeujte se, uključite zvonce da možete da budete obavešteni kada svaki moj naredni video bude izašao. Imate veliki pozdrav od letećeg Novosađanina, a mi se vidimo u nekom sledećem bajs vlogu. Vidjet ćemo, pišite mi ovaj u komentarima ideje za neke naredne videa i budite mi pozdravljeni. Pozdrav ljudi! Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill.